Prvi ja sam Valdo, sa danas radimo reakciju na Blavaz Voyage pjesmu, evo kao vidite, Lovi Duk se tu znači gas. A vide, Breskvica je super i ispala ovdje, vidi se, orđinar, orđinar. Ali ovo je super napravio oko AVG show i to je, stvari mi se sviđa, vrat. Uuuu, reši, blamaža, vojaža, breskicu, bananu, šljivu. Znači, ubija, ubija, reši, a jagodu. Znači, lik ubija. Znači, još ako tekst bude dobar, spot ubija, ako tekst bude dobar, ovo je 10 od 10. Hajde. Uuuu, šta mu reče? Reši. Znači, šta mu lik reče? Znači, blamazna aparativa. Lijevo. Jebote, ova povinna će biti samo moje ujkanje. Hajde. Lije, ja više volim jagode nego breskvice. Ja znaš kako se kaže, jagoda je jagoda, a breskva mi se sad zgadila. Ovo je, znači, najbolji distrikt La Blamaža i uopšte najbolji distrikt od Bake Prasete. To je isto, znači, ja sad kad bi Blamaža u pjesmu pustio nekome djetetu, to djete 3 dana ne bi gledat, moglo li, zvrušli bi bolci, evo, crklo ovdje. Pa vjerovatno ženska li je normalna, reš. Ovo mi se sviđa, ono, ali bukvalno ovo mi je dosad najbolji diss track zato što je upotrebio ono upravo sve što je mu bilo potrebno, znaš, AVG show, njihova propala pjesma, zubi, znači diss track, ovo je definicija diss tracka, znači definicija. E, zna se, Blamaž. O, reši! Lik isprazni ko čobe klub je. Ide kuće, znači maks, milicija, milicija iza leđa. Uuu, vidje čode, a ja čoda, znači lik ko gorila. Ajde, Blamaž je. Istina. Jo, evo, koja da gledam ovaj lik, Blamaž iz Prstenova, Blamaž. Zubi su im isti. A, lepa, to jest Blamaž.
baš ljudi, samo ga ovdje malo iz drugog profila uslikao. Dobro bih rekao. Reši blamaža, blamaž la prati. Zlace, blamaž, normalno. I gotovo. Ej, da je još malo duže trajalo, najbolji distrak i orale. Odgovara ili, ajde, to je bilo to, znači, distrak ubija blamaž na aparatima, breskica, možda je sad sa salati završilo. Znači, to je to tisuće ovoga videa, preplatite se za još, znači, video izlazi svaki treći dan, šta bi ja, ne da bi se, aj vidim se.